Pandemija koronavirusa pomerila je parlamentarne i lokalne izbore koji su trebali da se održe na proleće za jesen. Ostalo je samim tim još nekoliko meseci neizvesnosti da li će većina građana potvrditi poverenje aktuelnom režimu koji predvodi Srpska napredna stranka ili će u Srbiji posle 8 godina doći do smene vlasti. Poznati advokat Božo Prelević istakao je u emisiji Bez ustručavanja da deo glasača u Srbiji poseduje neobičan obrazac prilikom izlaska na biračka mesta. Mi smo došli dotle da vi morate da im date sendvič da bi oni glasali za sebe. Oni hoće da jedu. Ja sam jako razočaran tom činjenicom. Ja obožavam narod kome pripadam. Ali većina tog naroda je iz nekakvog razočaranja, iz nekakvog beznađa rešila da svoje najdragocenije šalje u inostranstvo, a da ovde glasa za ono koji ih je poslao u inostranstvo. I to ne vidite samo tu. Vi vidite da bi većina Srba bila za uniju sa Rusijom, a da decu šalju u Evropu i da čuvaju evre. Logično bi bilo da onda štede rublje i da decu šalju u Moskvu ili Petrograd, koji su divni univerzitetski centri, ali to se neće desiti. Dakle, imate ozbiljnu šizofreniju koja se natura tim tabloidnim medijima. Uoči pandemije, brojne političke organizacije u Srbiji najavile su bojkot izbora. Da li će ostati pri tome i do jeseni, ostaje da se vidi.